Zdravo ti, Gagi, ovde je 30. april 2015. godine, pol osam je u igri, a u real life-u je 2.48. Zašto ne spavam? Zato što smrdim veoma, zato što je vrućina i pre toga moram da se istušavam, mrzim da se tušavam, a stvari to nije glavni razlog. Glavni razlog je zato što mi ide sjajno u FM-u, ide mi zaista, zaista dobro. A znate i sami kako vi sami igrate ovaj Džuska Manager, jednostavno kada krene, kada vam ide, nema odmora, nema odmora. Eto, ja sam došao napravio neku kaficu da vam popio na brzaka, ali eto, je bih odmah nastavio i džuskamo jebeni FN ceo dan. Svašta se izdešavalo, nekoliko klipova sam nas okačio, snimio sam neke vrlo bitne utakmice, pa sad tako moram i ovu. Ajde prvo da počnemo od Premier lige, pa ćemo se posle svrnuti na druga takmičenja. U Premier ligi, kako zove, sam trebao drugi na tabeli. Drugi na tabeli. Manchester United je prvi, ima skor 27-3-5, 84-8 boda. Ja imam 3 boda manje, ali i meč manje. S tim što Manchester ima mnogo, mnogo bolju gol razliku, koja mi ovaj put zaista nije drug. Bežim 5 bodova Tottenhamu, zatim 6 bodova Arsenalu, i 12 bodova Chelsea, što znači da će Southampton sledeće godine igrati Ligu šampiona. Sjajna stvar. Dakle, Liga šampiona, ono o čemu nisam želeo da pričam dosta dugo, se ostvarao. Dakle, Liga šampiona, čoveče, sjajno. Imam dakle tu neku šansu da osvojim titulu, ali Manchester ipak favorit, kažem, zbog te gol razlike. Oni maltene, znači, mislim, malte ne, praktično imaju bod više od mene, odnosno imaju ukupno 4 boda prednosti odnosno na moj Southampton. Ali dobro, vidjet ćemo, mislim, evo, što se tiče ovaj, kako se zove, rasporeda, ja imam kod kuće protiv Queen's Parka, Tottenham i Chelsea, na kraju gostujem, gostujem nekome. Moram postaviti kome, zaboravio sam. A Manchester igra kod kuće protiv Liverpoola, Arsenala i onda goste Burnleyu. Burnleyu koji je već ispao iz lige, odavno su oni ispali iz lige. Ne znam, mislim da je Manchester favorit, ono, budimo realni. I verujem će meni biti ono teže da igram protiv Tottenhama nego njima protiv ono, Liverpoola. Što se ostalo vidi i na tabeli, mislim, Tottenham je vrlo, vrlo zajeban tim, jedino koji je bio poređen. Ma kakvi poređen, samo Araujo, što nije neki minus. E sad, da se osvrnem, kažem, na druga takmičenja. U Europa ligi, pogled to, sve zeleno, dobro, nije baš sve zeleno. Posljednji poraz sam zabeležio protiv Evertona, još u novembru mesecu. Evo, ovdje ima negde vest, 36, valjda. Evo ga, unbeatable Southampton set new record, 36 utakmica bez poraza, od 15. novembra. Da vidimo. Europa Liga, ovo šestina finala, 2-2 je dakle bilo u Francuskoj protiv Saint-Étienne, 1-0 pobjeda kod kuće. Osmina finala protiv Velikog Dortmunda, pobjeda 4-2 na strani. Blistali su Saba Lamela, Caprari i Wanyama, 12-6 što ima za mene. I kod kuće 7 plus, čak 7 golova, ukupno u seriji 13 golova, 8-5 sam dobio veliki BVB. Vadivlje je postigao 2 gola, Hughes i Schneiderlin su takođe bili strelci. Zanimljiva utakmica, definitivno, vidite i sami kako se kretao rezultat, 1-0, 1-1, 1-2, 2-2, 2-3, 3-3, na kraju 4-3, znači postojala je mogućnost ono, da ono, jebi ga, da čak ispadnem jebote, mislim ono, gubio sam u jednom trenutku 2-3, tako da ono, mogu se da daju još jedan, pa da se odbog produžetke i ono, mogu da nastane haos, mogu da nastane haos, ali na svu sreću nije. U četvrtfinalu sam igrao protiv Anžija. Čak sam teo da snimam to, ali opet ono, protivnik nije toliko sad atraktivan. Mora se cijemo oko toga, jebeo mater, ipak je ovo cimanje u neku ruku. Pobjeda od 6-2 kod kuće. Samba dvostruki strelac protiv bivšeg kluba. Lamela takođe postigao 2 gola, Vanjama i Maupai strelci za njih, Kokorin i Lagašo. Kao što vidite, imaju i dalje Willijana, koji je baš onako zajeban tip. I Lacinu Traorea. U Rusiji je bilo 2-1 za mene. Willian je postigao gol pobjedu 1-0, pa sam ja, kako se zove, znači u 15. minutu, i onda sam dao neki gol, to jest vidite sami da je u pitanju autogol, moj Vanjama je šutno iz pičke materine, i onda je golman uhvatio i nekako mu lopta pobegla iz ruku, nemam pojma, i ušao u gol.
Vrlo čudan gol. I u polufinalu igram protiv Porta. Igram protiv Porta, drugi polufinalni, kako se zove, par je Benfica Dinamo Kijev. Tako da postoji mogućnost da Portugalci igraju finale. Što se tiče FA Kupa, u trećoj rundi sam izbacio Crystal Palace 2-0. U četvrtoj rundi Swansea 3-1. U petoj rundi sam izbacio West Ham, pobjeda od 2-0 strani. U šestoj rundi sam igrao protiv Nottinghama, 1-1 je bilo kod mene, 1-1 je bilo kod mene, 1-0 na strani u replay meču, odnosno u revanšu, tako kažem, zato što je bilo, naravno, 1-1, pa sam morao da igram još jedan meč. U polufinalu FA Kupa sam igrao protiv Uniteda. Videli ste sami da sam pre toga igrao protiv njih u ligi, taj meč sam snimao, to je pobjeda 2-0 kada je Lamela bio dvostruki strelac. Uglavnom, istu taktiku sam primenio i u FA Kupu, 2-2 je bilo, ali pogledajte samo statistiku, pogledajte statistiku, 28 prema 3 u šutima, znači totalna dominacija, i da sam izgubio, to bi bilo ono, mislim, strašno, to bi bilo zaista strašno. Uništio sam ih, zaista sam ih uništio, i eto, na svu sreću prošao sam dalje, Oblak je branio za mene, odbranio neki penal, i tako, Leal je bio nešto poređen, pa sam morao da rotiram ovog Oblaka i onog drugog Italijana, nisam znao koji je koji je bolji ili koji je manje loši. Znači, izbacio sam Manchester i finale igram protiv Norwicha ponovo, dakle Norwich u finalu. Norwich koji igra nevjerojatno dobro u poslednje vreme, igraju neku formaciju čudno, Zola im je trener, ne mislim sa petoricom pozadi, 5-3-2 jeste sa petoricom pozadi, ali napred imaju Sigurdsona, Gylfija, koji je boga mi zajeban. Ništa, eto, to je to. Osvrnuo sam se na sva moguća takmičenja, videli ste tabelu, videli ste sve što vam kako zove treba. Ajde da snim meč protiv Porta. Igram kod kuće ovaj prvi meč, tako da mi se to nešto ne sviđa, ali jebi ga. Vadiljo, Lamela, Caprari, da jebote, malo pa je suspeno, zaboravio sam. Vadiljo, Lamela, Caprari, može Hughes, Maher. Ajde sa ball winningom ovde, zajebi me te priče, ball winning mora da bude tu. Vadiljo, Lamela, Caprari, Vanjama, Maher, Krisetig, može Samba, Munoz. Može, to je to. To je ta ekipa. To je ta ekipa, ona stara elita. Ljudi, konačno će ali presto da kašlje. Opet čovjek menja duan, kad god promeni duan, uvek bude haos. To je to. Extended, da, počinje. Dakle, prvi polufinalni meč Evropa lige. Southampton Porto. Ajmo. Jackson? Ne. Porto, nisam ni vidio tim. Jason Rodriguez, Alejandro Gomez, Ramirez iz Chelsea, Berbato u špicu. Tamendi, Ashley Williams je tamo, o bože. Nikad nisam ni pogledao tim. Ajde sad se fokusiramo u utakmicu, 8 minut 0-0. Bilo bi sjajno da ne primim gol. Bilo bi jako poželjno. 15. minut, Vadiljo 1-0, Vadiljo 1-0, 15. minut utakmice, njegov 10. gol ove sezone. Odličan je Vadiljo, zaista. Dao je onako, koliko, 10 gola, imao neki 10. asistencija, super sezona za njega, zaista. Odličan backup na krilnim pozicijama. Žuti karton za Vanjamu. Ramirez je izbjegao karton, za razliku od ovog mog. Sandro, žuti karton. 1-1 u šutima, znači nenormalno to sada meč. Reyes, Vanjama, nemoj da se zajebaš, Gomez, Ramirez, Berbato, Rodriguez, Aleksandro, Samba Intermeše, Maher, Caprari, ima li kontra neke? Nema. Njoz, Krisetik, Lamela, Maher, Caprari, Vanjama, Vanjama, 2-0, Vadiljo! 2-0 Vadiljo, 38 minut. 2-0 za Southampton, 38 minut meča Vadiljo, koji ne bi ni igrao,
da Maupaj nije suspendovan. 45. minut. Imali neke šanse, jao ne, James Rodriguez, u brate šta je ovo, neki šut iz pičke materine. To ne prolazi kod mene. I to je to. To je to, dakle, polovreme je za sada, ide sjajno da pohvalimo igrače. Dosta zelenih, to mi se sviđa. Nikola Lali, kažem, bio poređen, sada je ponovo tu sa nama. Počinje drugo polovreme, to je počelo drugo polovreme. Lopta kakav pravi u Fabiano, stiže do lopte. Herrera, Kriseti do Banjame, Maher, Lamela, Banjama, Banjama, Kaprari, Kaprari, ništa, Maher, Show, Tovadilja, Banjama, Maher je fulirano od strane Williamsa, koji nije dobio žuti karton. Lamela, i Lamela, 3-0, Erik Lamela, 48 minut utakmice, 3-0. Vadiljo, Maher, Banjama preko gola, 60. minut. Peruci mi se sjebo, ja mislim na 3 meseca, veliki, veliki maler zaista. Show, Banjama, Krisetig, Lamela, Lamela, ja, daj još jedan da dam, daj još jedan da dam, molim te, daj još jedan da dam, ajde. Ajde još jedan u pičku, Maher, ništa, Lamela, ništa od ovoga. 66. minut meča, 3-0. Hector Herrera, nema žutog. 71. Berbato, Herrera, Show, odlično obrnje. Jao Ramirez, dobro je, dobro je, maši Ramirez. Luis Gustavo je ušao, ovaj, eto njega su doveli, Gustavo iz Bajerna, prvo je prešao Chelsea, pa evo ga sada u Portu. Ovaj, Vegard Foren ulazi, izlazi Klein, može Foren da odradi dobar posao na beku, iako mu to nije prirodna pozicija. 77. 8. minut, Lamela, uf, ovo put je dosta slabije, 3-0, odličan rezultat. Ajmo da držimo loptu, nema potrebe da izmišljamo neke stvari, držimo loptu, igramo naš fudbal i to je to. Nema brige, 88. 89. Samo sekund, izvršimo neku izmenu. Ukrademo neko vreme. Neka puvano konopljanka, možemo umesto Vadilja da dobije standing ovations. Zaslužuje Kriseti Kapraru, opet faul Williamsa, ovog puta mora dobiti žuti karton, tako je. Žuti karton za Ashleya Williamsa. I kraj. Kraj utakmice, 3-0. Veoma značajna, veoma velika pobjeda. Ovaj, ali ovo je Porto, ovo je vrlo zajeban tim, tako da ne bih da ih otpisujem. Ovaj. E tako. Neću da ih otpisujem, ima dosta da se igra. Za 3 dana igra poti Queen's Parka, ovaj, liga je naravno isto vrlo, vrlo bitna. Ono, da se razumemo, kad bi morao da biram među prvom mjestu u ligi ili ovog liga, ovaj, Ligi Evrope, majko, jebe mi, izabrao bi vjerojatno titulu. Ne znam, ne želim da razmišljam o tome. Dalje će za sebe i u ligi, i u Evropa ligi, i šta bude. Važi, ljudi, čućemo se, snimaću i ovaj, kako se zove, i revanš meč protiv Porta, i ako Bog da neko finale. Ne znam da li snimimo ovaj FA Cup, nije to sad toliko zanimljivo koliko Evropa liga, ali eto, ukoliko me ne bude mrzalo, neću da obećam, ukoliko me ne bude mrzalo, snimit ću i to. To je to. Važi, momci, ajde, čućemo se. Budi dobri, ajde, ćao.